postoje dve vrste straha, čisti i nečisti. Strah koji se rađa usled greha pod dejstvom očekivanja večnih muka, nečist je strah. Budući da za svoj uzrok ima greh kojeg smo svesni. Taj strah ne traje zauvijek, s obzirom na to da iščezava zajedno sa oproštajem greha kroz pokajanje. A strah koji i bez tog plašljivog nespokoja zbog grehova svakda obitava u duši je strah čisti. I on nikada ne odlazi, zato što je nekako svakda prisutan pred Bogom, kao neki danak od strane tvari i sobom projavljuje svima stvorenjima prirodno strahopoštovanje pred Božjom veličinom, koja nadmašuje svako carstvo i silu.